direktno, ja, znaš što mi delo da jeste? Gledaj ovo, da ti objasnim. Znaš zašto vidim? Vidim ja, ne ono kad nego vidim ja ono kad ni ti ne gledaš, ni kamera ništa, vidim ja po njoj kad nešto ono te pogleda, pa gleda kudiš, pa kao, znaš. Gledaj, sa žutim, ušao žuti, razvalio je žuti seksa, ljubio se usta s njom, išao na siro tebi, išao na siro Anu. Kako nije? Gledaj ovo, gledaj ovo. Ana, Saška i ja još išao. Gledali svetlo. Da, to bila kamera. Gledaj ovo, ne razumeš šta ti pričam. Masiro je tebe žuti, masiro Anu. Bleo s vama. I nije nikakav problem pravila. Saro, Vojke. Šta? Ovaj. Jo, brate, šta sad? Ti Vojke. Tamo sam, brate. A tamo pravila problem, znači, kapiraš namer. Isto to je, ništa nisam loše radio. Da, da. Vole me bre kurac, šta? Da plašim nečega, si lud. Sam te